Imam 9 godina, a moji snovi se često ostvaruju, to su moje želje i očekivanja. Da li mogu da uhvatim svoje snove i da ih zadržim u svojim rukama? Ili će oni da iskliznu kroz prste, a mogu jednostavno da puknu kao magični mrkurić? Da li znate da u snovima možemo da poletimo? Ali da li će se to desiti na javi? Možemo da se krećemo u susret svom cilju. Da li ćemo uspeti u tome? Možemo da bežimo od svog cilja. A zašto? Možemo da idemo tuđim koracima. A da li hoćeš da živiš od očekivanja drugih? Ponekad neko može da pređe preko vaših očekivanja. Da li ste spremni za to? Nekad će tvoji napori ostati neostvareni. Da li se slažeš sa tim? Zadaj sebi pitanje i pokušaj da razumeš sebe. Hrabro idi ka svojim ciljevima i misli da ćeš sve uspeti, a tvoji snovi će biti uvek uz tebe.